i 10 ljudi ovdje PeRa i kao što vidite mi smo u još jednoj epizodi Skywarsa. Ovdje se desio neki bug izgleda. U stvari nije, to se nešto poremetilo. U stvari to je bug. Krećemo za 10 sekundi. U prošloj epizodi smo izgubili, bili smo pretposlednji. I krenuli smo. Uzeli smo to. Uzeli smo ovo. Tamo nam je neki gospodin. Ja nisam uopšte dobro obučen. Uopšte. Nema veze. Ovaj put neću ja napraviti ovdje zanetski stanova. Idem ja nešto dobro, ne ništa. Ovi se već fajtaju strelama. Već će ima diamantsko delo. Nema šanse da je pobjedno. Treba mi jači mač. Šta može u 3 ništa? Da, može nešto. Nešto jako korisno. Tako to. Ona tamo dvojica što su kod kovčega se izgleda u timu. Ovdje nema ništa vredno osim zlata. Mislim, zlato nije vredno. Ništa pametno nema. Već palo, da li ne mogu da ne. Gdje da stavim ovo? Mogu bi da stavim. Ne znam. Na kontom ovdje se desio neki ogroman bug. Ovo je već izraslo. Drvo raste i kamen. Na kontom ova mapa nešto su sjebali. Šta će mi još treba? Imam 3, a fali mi 4. Za nove cipele. Tako. Ja znam da sam ovdje negdje video da mogu da pogledam. Samo ne znam da li je rupa. Nije rupa. Tako imamo 7 za oklop. Prvo moram da ispečem. Lagujem zato što kačem prethodni video. Što će mi još trebati izgleda? Samo sam idem na druga ostrava. Na ovom ostrovu ne. Ja bi najradije... Opet sam predzadnji. Onaj tamo lik i ja. Znam šta ću da uradim da se sakrijem. Iskopat ću oko ogromnu rupu. I ako dođe da upadne. I onda ćemo mi da pobjedimo. Ako to ne uspe, gotovo sam. Ćemo sve raditi nešto. Ja mislim da nam se ono ispred. Tako je. Kako lago je to? Ja mislim da je došlo na moj ostrov.
Ne znam te. Mi ćemo sada napraviti nešto. Ne, nemamo znamo. Ajde, može... Ne, imam dobro pa to ne treba. Može, kako... Nešto me li baca. Dijamantski mač, bravo sine. Ne mogu da... Ljudi, to bi bilo to što se tiče i ove epizode. Ne znam zašto sam se dobro, ali ne znam. Lajkujte, subscribe-ujte ako se vidimo i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!